Svako od nas ima ljude koji nas vole i one koji nas malo manje vole. Neko ko vas vređa, ponižava ili pljuje, mi takvu osobu nazivamo hejterom. U današnje vrijeme stvarno ima mnogo hejtera, a neki od njih su čak i vaši prijatelji. Svaka osoba ima u svom životu nekoga koga ne voli. Mene mnogi ne vole, smeta i moj uspjeh. Toliko me ne vole da su mi pretili smrću i pretili su da će mi povrediti porodicu. Uz dana pretnje, postao sam veoma pažljiviji. Nisam imao drugog izbora danas, nego da dođem u grad i da se rešim osobe koja mi pretila životom. Danas, dan zapisujem u istoriju. Svaka osoba koja mi se bude zamerila, snosit će se za posledicama. Puno okvir metkova. Meni je samo potreban jedan. Srce mi sve više i više lupa, svakog trena što se približavam. Druga opcija ne postoji, on ili ja.